Jeste li vi spremni da sednete i da o tome popričate sa Aleksandrom Vučićem? Spreman sam. Jesam spreman da razgovaram o tome, ako će taj naš razgovor dovesti do toga da dođemo do načina da se poštuje volja Beograđana, ako možemo dođemo na jedan ili drugi način, a ja sam apsolutno spreman. Ova izjava Dragana Đilasa uzburkala je opozicione vode. Dok jedni podržavaju, drugi osuđuju mogućnost pregovora sa prvim čovekom SNS-a. Đilasovu ideju podržao je predsednik Demokratske stranke Srbije i jedan od lidera koalicije NADA, Miloš Jovanović, koji je rekao da svi relevantni politički akteri treba da sednu i razgovaraju. Uz ideju da se razgovara o potencijalnom ponavljanju izbora, stao je i Boris Tadić. Mi nismo na koaliciji razgovarali, ali ja jesam telefonom sa Draganom Đilasom i o tome razgovarao. Ja mogu da prihvatim i taj njegov stav, da se ide na nove izbore do kraja godine. Nemam ništa protiv toga, odnosno mi iz koalicije Ajmo ljudi nemamo ništa protiv toga. Ne znam kakav je stav drugih opozicionih, odnosno koalicionih kandidata, odnosno partnera. Stav ostalih je većinski odrečan. Mi o tome pregovarati nećemo, pogotovo ne sa predsednikom Srpske napredne stranke, niti sa bilo kim. Ako se budu ponavljali izbori u Beogradu, to mora biti odmah. Jer gvožđe se kuje dok je vruće. Ne vidim zašto bi se ponavljali za 6 meseci, ukoliko dođe do njih. Ja pre svega mislim, insistiram na tome, da se prebroje glasovi, da se ponove izbori na mestima gde je došlo do pljačke, pa da vidimo ko kako stoji. I stranke zavetnici ocenili su da, iako je ponavljanje celokupnih beogradskih izbora najrealnija opcija, predsednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas nema mandat niti bilo kakva druga ovlašćenja da u ime cele opozicije pregovara. Sličnog stava je i Patriotski blok. Znam da je ovo što ću reći neprijatno, ali to neko mora da kaže. Niko više nema monopol u opoziciji da govori u ime svih, pa ni Dragan Đilas. A posebno niko nema saglasnost da pregovara sa Vučićem. Prošlo je vreme dvopartizma i dueta Vučić-Đilas. Sada se pita Patriotski blok. O mogućim razgovorima o poništavanju izbora u Beogradu pokušali smo da pitamo i ministarku kulture Maju Gojković, koja nije imala vremena da komentariše ovu temu. Odgovor nismo dobili ni od Aleksandra Vučića, koji je ranije izjavio da će svoj stav izneti večeras na javnom servisu. Svoje mišljenje o svemu otkrio je Nikola Nikodijević iz SPS-a. Kako mislite da se razgovara sa SNS-om? Pa to radi izborna komisija, potpuno nezavisno od bilo koga. Izbornu komisiju čine članovi svih političkih stranaka. Rekao bih da nema prostora za pregovore političara. To je samo dodatno urušavanje izbornih organa i njihovog autoriteta. Gradska izborna komisija sada treba da odluči da li se izbori poništavaju ili ne i na kojim mestima se poništavaju, da se ti izbori ponovo sprovedu na tim mestima, a onda nakon izbora političari mogu da pregovaraju i da se dogovore da ne postoji većina za izbor organa na nivou grada, pa da se onda na nove izbore ide. Situaciju sa kombinatorikom izbornih brojeva u Beogradu dodatno je zakomplikovao Žika Gojković, koji je na čelu frakcije Pokreta obnove Kraljevine Srbije, a koji je rekao da neće učestvovati u dogovorima opozicije oko vlasti u Beogradu, niti o tome da se na ponovljenom glasanju podrži izborna lista Ajmo ljudi Borisa Tadića, jer u tim razgovorima učestvuju i predstavnici koalicije NADA, u okviru koje je i frakcija POKS-a, na čijem je čelu Vojislav Mihajlović. Milena Prodanović, Televizija Nova.